Osjećam se lepo, naravno, igrati za nacionalni tim je sigurno nešto najlepše što svaki sportista može da uživi u njegovoj karijeri, pa tako i meni posle jedne kratke pauze gde sam stvarno uspela da kažem da odmorim od reprezentacije, sam se vratila puna energije i polena i spremna da pomognem našim koleginicama, to jest mojim koleginicama u pohodu na svetsku medalju. Pa nije bilo teško iz prostog razloga što su i koleginice moje imale pauzu od 3 nedelje posle završetka nacionalne lige, tako da smo praktično bile u nekoj, da kažem, ajde istoj formi. Zajedno smo krenule, što mi volimo da kažemo, od nule i tih bazičnih priprema na palama koje smo zaista muški odradile, tako da je sad onaj lepši deo bar za nas. Moje mišljenje je da su i Bugarska i ekipa Turske zaista adekvatni protivnici pred odlazak na svetsko prvenstvo. To su naši, da kažem, ajde, stari sparing partneri, obzirom da su devojke i prošle godine imale provere sa Bugarskom pred odlazak na evropsko prvenstvo, a sa Turkinjama smo se zaista sreteli bezbroj puta, tako da mislim da će nam to biti od velike koristi. Pa ja sam više puta znao da kažem da ne volim nikako da prognoziram i da kalkulišem, definitivno da spadamo u red reprezentacija koje su najbolje na svetu i nekako da posle osvojene olimpijske medalje i posle medalje zlatne prošle godine bi nekako logičan sled bio da osvojimo svetsku medalju, ali obzirom da je konkurencija, da kažem, u ženskoj odbojci pogotovo sve jača i jača i bukvalno svake godine ekipe sve više i više napreduju, mislim da jednostavno mi moramo da budemo na vrhuncu, iako naša forma i ako naša, da kažem, želja koja će sigurno biti neizostavno velika, onda ne treba da se pribojavamo bilo koga. Ne mogu da kažem zaboravili na tu medalju, ali nekako ona došla iznenada, sećate se i posle 27 godina i možda tu medalju niko nije očekivao, ali definitivno da Japan kao podneblje nama vrlo odgovara, imajući u vidu da smo 2006. praktično svake godine išli u Japan, što zbog Grand Prix-a, što zbog svetskog prvenstva i 2010. Definitivno da nam je to srećno područje, pa tako da se nadam da će biti i ovog puta.